Ernesta, imam super ideju. Sad ćemo malo da zezamo Nađu. Ina, ne naočare! Nemoj to da mi uzimaš! E, Ina, budi dobra, evo sedi tu. Evo ti meda, budi dobra. Evo ti meda, igraj se. Ina, ne, pašćeš! Bože, Ina, dete, gde si se popela? Bože, Ina, pa ti da možeš, ti bi si na mesec popela. Ari, ajde malo da se igraš sa Inom. Da, igraj se ti sa njom. Evo ti, igraj se ti. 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 Ne, ti si igra, igraj se ti. Dobro, Nađa. Igraću se sa Inom. Ali neće ti ovo lako prođi. Super. Ćao. Bye, bye. Bibice. Pik, nešto smrdi. A se nisi ti možda ukakila, Ina? Čekaj da ti pomirisam guzu. Joj, ja si se ukakila. Moram brzo da zovem Nađu da te presuse. Ajde, idemo. Nađa, Ina se ukakila. Dođi da je presvuces. Ma presvuci je sama, nije to ništa strašno. Nađa, nisi fair. Pa kako ću sama? Ma ajde bre, molim te, nije to ništa teško, ajde. Nađa, dobro, probat ću, čao. Ina, sedi tu da Joj, moram da te obrisem. Na!
znam kako ću. Bljak. Sada malo da ti namazem guzu. Sad sam ti stavila sistu pelenu. Hajde da to guzem. Sad ćemo malo da zezamo Nađu. Čekaj me, odmah dolazim. Vidi šta imam. Ina, uzela sam sistu pelenu. Gledaj sad ovo. A sada ću malo da zezam Nađu. Nisam nadira, Ina. Ome se vraćam. Nađa, presvukla sam Inu. Dođi da vidim da sam lepo uradila. Presvukla si je? Uspela si. Samo da nas. Puno se iskakila. I nešto je crna kaka, pik. Baš me zanima šta si ti to uradila. Idem da pogledam. Idemo. Ne! Dođi na brzo da te umiljem. Kako je ovo smesno. Oj, valjda ništa neće da ti bude. Što se bre ti malo smeješ? Dođi, Nađa, pomirisi. Šta bre da pomirišem? Kaj je to? Dođi, dođi, pomirisi. Arija, šta si mi ovo uradila? Arija, pa ovo je čokolada. A vidi samo da je to čokolada. Pao mi je kamen sa srca. Dobro si me prevarila, ali samo da znaš, prevarit ću ja tebe kad